ključna reč, ako bih želeo da opišem od 16. marta 2020. godine pa i do danas, jednom rečju da opišem situaciju, to je strah. Nauka je otišla daleko u vođenju izbora. Mi ne znamo šta je demokratija. Još uvek. Mi nismo dovoljno navežbani. Kampanju u Africi treba doživeti. Ja u Srbiji ne radim kampanju od 2014. godine. I moja odluka od prvog odlaska u Afriku da nikada neću staviti ružnu sliku iz Afrike. Ne postoji drugi način za vođenje kampanje. Znači, mogu ja da je vodim bez istraživanja na osnovu iskustva. Ja imam u rukama i nogama tipa 200 kampanja do sada. Ali recimo 2017. godine u Keniji na izborima je za vladajuću stranku radio Cambridge Analytics. Ključna dva elementa seksa po meni su emocija i tehnika i potpuno je isto sa političkim kampanjama. Treba ti emocija i tehnika. Emocija znači treba ti poruka koju šalješ ka biračima, a tehnika je organizacija stranke.